Veliki pozdrav, dragi gledaoci Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Zvezdaški pretres. Najavili smo prethodne nedelje da ćemo i ovu nedelju započeti lepim vestima, a upravo su nam u tome pomogli fudbaleri Crvene zvezde koji su triumfovali nad ekipom Vojvodine 2:1, doneli nove važne bodove. Upravo tako, mi, zahvaljujući našim prvotimcima, praktično i nemamo negativne vesti i nemamo neke teme koje su možda neprijatne da se o njima govori. Meč protiv Vojvodine je bio derbi i on jeste derbi, međutim naši igrači su pokazali karakter, pokazali su da im je stalo da pobede. Jasno je da nije bilo neophodna pobeda, čak i sa remijem bi se nastavio ovaj čuveni niz bez poraza. Međutim, napadali su kao da je bitno, kao da je borba za titulu još u toku i na kraju su nagrađeni zbog toga. Kangwa je još jednom pokazao koliko je opasan van 16 metara, ima izrazito jak i precizan udarac iz mesta, iz zaleta, kako god. Tako da, eto, ta pobjeda je donela još jedan razlog za zadovoljstvo našim navijačima, jer su videli koliko je ovo takmičarska ekipa, koliko ova ekipa zapravo u svakoj utakmici želi pobedu i kad taj pritisak na neki način i ne postoji. I bilo je, naravno, svima na stadionu, to se videlo, to uzbuđenje mi prosto prijalo, kao da im je malo nedostajalo. Do sada smo sve dobijali ubedljivom razlikom i taj gol u poslednju minutu je sve dopunio i onako svi su zadovoljno otišli sa stadiona, iako broj golova nije bio kao i inače. Svakako ćemo spomenuti i pohvaliti Mirka Ivanića i Marka Gobeljića koji su postali vlasnici dresa sa brojem 200, ali čini se da je ipak sada ono najbitnije, ono što nam predstoji, polufinale Kupa protiv TSC i činjenica da Crvena zvezda do sada ove sezone u Kupu još uvek nije igrala kod kuće. Nije, žreb nam nikako nije bio naklonjen i ovo će biti onako izuzetno teška prepreka, možda i najteža, vidjet ćemo kako će to sve izgledati u finalu i kada dobijemo definitivnu potvrdu gde igramo to finale. Međutim, TSC je ekipa koja, hajde da tako kažem, koja nas je namučila dosta već dva puta do sada i vrlo, vrlo ozbiljno se ekipa sprema za to, u smislu da ipak u prvenstvu može malo ležernije i može da se odigra nešto i na potez i na suvi kvalitet. Ovde već mora da se bude vrlo oprezan, videli ste u ostalom u Kruševcu, iako su sad tada svi bili pod utiskom te strašne tragedije koje se dogodila, ali svakako je bilo vrlo neizvesno, možete misliti kako će to biti u Topoli. Taj trofej nije obezbeđen i upravo taj mentalitet o kome sam pričao u ovom prethodnom odgovoru sada isto dolazi do izražaja. Vrlo ozbiljno shvatamo tu utakmicu. U ovom trenutku to je najvažnija utakmica u poslednja, ajde da kažem, dva meseca uz derbi. I tako ekipa prilazi utakmici. Ono samo što ja to još želim da napomenem je da su Mića i Gobelja to apsolutno zaslužili svojim odnosom prema klubu, svojim igrama i da su takođe i Bukari i naš trener Miloš Milović dobili nagrade za igrača meseca i trenera meseca. To dovoljno opet, kažem, govori koji kvalitet imamo. Nadamo se svi slavlju u finalu Kupa Srbije, naravno pre toga i u polufinalu, a možemo da govorimo o nekom slavlju koje sada znamo kada će se dogoditi. U pitanju je proslava šampionske titule i pravi trenutak da pozovemo navijače. Apsolutno, mi smo već krenuli sa tom akcijom, imamo neke dve nedelje do tog trenutka. Želimo da napravimo jedan onako prelep prizor, da napunimo celu Marakanu, da pokušamo da dovedemo što više, odnosno da angažujemo što više naših navijača da dođu na utakmicu i da napravimo fenomenalan prizor koji smo napravili i prošle sezone, a sada da taj prizor bude još lepši i veći sa Barjacima. Naši navijači već nekoliko mečeva pozivaju da se dođe sa Barjakom. Ti Barjaci će moći i da se kupe. Nešto više ćemo o tome verovatno pričati u narodnom pretresu, ali verujem da će sva sredstva koje se prikupe od Barjaka ići u humanitarne svrhe i naravno da će to biti jedno crveno-belo more koje će na pravi način ulepšati proslavu titule.
Imaćemo priliku, naravno, još da govorimo o tome, a za kraj smo ostavili još jednu društveno odgovornu akciju. Crveno-bela krv se održala na Marakani, prikupljeno je 396 jedinica krvi za nešto manje vremena nego što je to inače slučaj, ali svakako sjajna brojka. Apsolutno, ta akcija iz, da kažem, meseca u mesec, pošto se održava svaka 4 mjeseca, donosi odlične rezultate. Treba pohvaliti i ostale gradove koji su učestvovali pored Beograda, od Republike Srpske pa sve do Kosovske Mitrovice, i oni su doprineli toj cifri. Onako, naši navijači su već postali oslonac Zavoda za transfuziju i često se dešava da kada su kritični momenti, odnosno kada krvi ima malo, da se neka planirana akcija i ubrza i održi nešto ranije da bi se prikupili sredstva. Oni su dobili niz nagrada za humanost koju su pokazali. U ime kluba hvala im još jednom na svemu tome i verujem da će tako biti i u svim narednim akcijama koje slede. Hvala ti najljepše na svim odgovorima danas. Imaćemo priliku i narednog ponedeljka, verujem, da se pohvalimo ponovo nekim lepim rezultatima, pa vi zato ostanite sa nama.